poslanici vladajuće većine predlože 500, 600, 700 amandmana kako ne bi opozicija stigla da raspravlja. Vi imate onoliko vremena spram broja poslanika. Evo, Vojislav Šešelj ide, kupio kuću u Hrtkovcima i posla mi poruku da mu pomognem za kuću. Šta je po sredi? Na predlog ministra Vujovića, Vlada Republike Srbije je mene i moje sinove stavila na spisak terorista. Svi građani vrlo dobro znaju da je ministar finansija između svega ostalog što jeste predsednik Vučić. Vi svakako znate da je nadri lekarstvo u Srbiji zabranjeno. Zabranjeno je vraćanje i gatanje. Prilozi za biografiju gospodina Siniše Malog na nekih 30 strana. I na tih svih 30 strana je sve afera do afera. Zašto vama smeta što mi nikada nemamo jednog kandidata za gradonačelnika? Smeta mi kada premijer države u kojoj živim izjavi da mu je politički mentor Aleksandar Vučić. Počevši od oblačenja kolege Siniše Malog, koji mi se dopada jer ima taj staromodni stil koji me neodoljivo podseća na film Kung Fu. I želim da vam kažem da ja lično podržavam sve takve emocije. Dobro večer, dobrodošli u Upitnik. Ima li Srbija opoziciju nakon svih izbornih poraza i potresa koje su opozicione stranke doživele poslednjih godina? Kakva je pozicija vlasti? Može li Srbija napred bez jake kritičke javnosti? Moji gosti su Vladimir Đukanović, član predsedništva Srpske napredne stranke. Dobro večer. Dobro večer. Milorad Mirčić, potpredsednik Srpske radikalne stranke. Dobro večer i vama. Dobro večer. I Tamara Tripić, potpredsednica Demokratske stranke u ostavci. Dobroveče, hvala vam svima što ste došli u emisiju. Šta nam o vlasti i opoziciji govori snimci koje smo videli sa zasedanja Skupštine Srbije juče i danas? Pa možda je malo neprecizan ovaj naslov emisije. Nema Srbija opoziciju ili vlast, nego u Srbiji da li postoji opozicija? Šta nam kaže ovo skupštinsko zasedanje? Postoji li? Koliko ste glasni i kakvi su rezultati opozicijonog delovanja u parlamentu? Pa šta pokazuju snimci, to je ono što gledaoci vide, ali o tome odlučuju birači na izborima. Birači su odlučili da u ovom sazivu Skupštine opozicija bude u mnogo manjem broju nego što je to bilo do sada, recimo. U mnogo većem broju je koaliciona vlast, mnogo veći broj poslanika ima i to je nešto što je upečatljivo u ovom sazivu. Da. Iz tog razloga je opozicija na neki način marginalizowana kada je u pitanju rad po poslovniku i raspolaganje sa vremenom koje poslovnik propisuje. I to je nešto što je vidljivo i što je još upečatljivije samim postupcima kojima se služi vladajuća koalicija. A to su? A to je da i ono malo vremena koje po poslovniku pripada svim poslanicima, opozicija koristi, vlast koristi naravno u skladu sa poslovnikom kako bi to vreme recimo za podnošenje i obrazlaganje amandmana i oni koristili ravnopravno kao poslanici koji su skupštini. Do sada to nije bilo uobičajeno, međutim to je sad taktika i strategija kojom se služi vladajuća koalicija, na što ima pravo. Šta vama ovi snimci govore o vlasti i o opoziciji, gospodine Đukanoviću? Pa, najiskrenije, evo baš sam pratio i gledao sam malo ovu raspravu, govori mi to da opozicija se ponaša pomalo inertno. Zapravo, šta to znači? Pa, znači da, znate, ako vi sve svedete na personifikaciju prema Aleksandru Vučiću, u smislu najgore netrpeljivosti prema njemu, onda ne možete da pobedite na izborima, ne možete nigde ništa ne da uradite. I tu čini mi se da jedino pomalo Srpska radikalna stranka odskače zato što se trude da nekakvom argumentacijom, naravno u skladu s onim što prezentuju svojim biračima, da probaju da nekako daju neki argument protiv onoga što sama vlast radi. Ali što se tiče ostalog dela opozicije, to je stvarno katastrofa. Znači, najiskrenije vam kažem, tu nema nikakve ideje, tu nema apsolutno nikakvog političkog programa. Sve se svodi na ua Vučiću, mrzimo te Vučiću. I onda, znate, kad ljudi čak i da, na primjer, ne vole Srpsku naprednu stranku, kažu sledeće, pa čekajte što bi glasali za ove kad ovi ne nude ništa. Tako da, mislim da oni tragaju za nekim svojim programom, nekim svojim daljim opredeljenjem. Ljudi koji definitivno, koji njih vode sada,
pokazali su se na izborima da ne mogu ništa da osvoje, da ljudi ih neće i nešto, pretpostavljam da oni sami nešto moraju da menjaju, ali ako budu nastavili na ovakav način sa direktnom mržnjom prema Vučiću, teško da ćemo se dogovoriti. A vi ako nastavite sa tim bezbrojnim amandmanima i ovako minornu opoziciju po mnogima pa mogu da, na taj način ako ja mogu rušite. Neko da kažem, da, tačno, to jeste naša strategija. I uradili smo to samo iz jednog razloga. Pazite, normalno je da opozicija obstruira parlament. To je nešto što je svuda u svetu se podrazumio. Imate parlamentarnu obstrukciju. Ali znate, to sve ima neku meru. Ali normalno da vladajuća koalicija obstruira donošenje zakona bezbrojnim amandmanima. Pa nije normalno, ali vi koristite nešto što vam pripada po poslovniku, uradite to upravo zato što neko nema meru s druge strane. Oni neće da se inače dogovore, da to liči zaista na neku normalnu parlamentarnu obstrukciju. Ne žele to da rade, žele da glume žrtvu. I onda neki ljudi koji su čak i u opoziciji, koji shvataju šta je normalan parlamentarizam, čak i ta obstrukcija, često su na šteti upravo zbog njih. Dobro, tako gospođa. Da samo bi ako mogu evo ovde da završim, pa uvažene koleginice bi dao reč. Oni moraju da pronađu sebe negde. To je pa njihov, ne bi ja da ih savjetujem, to je njihova stvar, ali očigledno su izborni rezultati jako loši po njih. Gospođa Tripić, dakle, šta je osnovni utisak o vlasti i opoziciji kada gledamo kako radi parlament? Pa, dosta o opoziciji, opoziciji u Srbiji govori činjenica da je u ovu emisiju pozvana samo jedna predstavnica autentične opozicije. Mi imamo problem što mi imamo zarobljenu... Šta to znači samo jedna predstavnica autentična? Imali smo taj omiljenog opozicionara i 90-ih i ta omiljena opozicija vladajuće stranke postoji i danas. Ali ne želim da trošim vreme na to. Ono što je važno sagledati da mi živimo u jednoj zarobljenoj državi, kako su rekli neki evropski zvaničnici, i naravno da postoji opozicija, da postoji toliko ljudi koji su nezadovoljni vlašću Srpske napredne stranke i problem je što prostor za delovanje opozicije jeste skučen. Podsjetit ću vas samo da mi imamo potpunu obstrukciju parlamenta, tako što smo imali one situacije da se neko javi za reč na odboru i da ne dobije tu reč. Pa smo onda imali situacije da se opozicioni poslanici jave da za povredu poslovnika i da zbog toga dobiju opomenu, a da još uvek nisu izgovorili ni jednu reč. I poslednje u nizu je i ova obstrukcija sa besmislenim amandmanima Srpske napredne stranke, što potpuno gubi smisao praćenje rada parlamenta. A evo današnje glasanje, šta je pokazalo? I pored velikih kritika gotovo svih opozicionih stranaka protiv izbore Siniše Malog za ministra financija, samo 30 opozicionih poslanika je glasalo protiv. A trebalo bi po broju stranaka koje su bile protiv ili koje su najavile da neće glasati za njegov izbor, da bude oko 80 po mojoj računici. Pa jeste, danas je... Gde su bili? I Demokratska stranka, vidimo prazne klupe iza ljudi koji govore. To je problem, znate, kad su u pitanju amandmani, mi te naše amandmane, mi na te amandmane glasamo, ali oni ne dođu ni da glasaju za svoje amandmane, što je nevjerojatno. Šta ste vi uradili u Skupštini? Gde su ljudi? Suština je, tu su ljudi. I kao što ste videli u ovom vašem prilogu, ono malo vremena koje dobijemo, Demokratska stranka bar maksimalno koristi. Nažalost, to vreme je vrlo skučeno. Ali ono što je problem, mi ne možemo da debatujemo ni o konkretnim političkim predlozima koje pokušavamo da stavimo na dnevni red. Znate, potpuno je nepostojeće iskustvo u svetu da kada predložite zakon da ljudi oboleli od malignih bolesti ne budu otpušteni, da ne pričamo o tome, da trgovina bebama ne bude tema u parlamentu. Znači, Demokratska stranka predloži da trgovina bebama ne zastareva i da niko iz vladajuće koalicije ne oseti potrebu da glasa, da se stavi to na dnevni red. Ako imate bolji predlog, oplemenite ga svojim amandmanima, ali ne, mi imamo ćutanje vladajuće koalicije. Mi smo zarobljena... Ako mogu samo završiti, prosim. Da, samo izvolite, naravno. Znači, mi smo jedna zarobljena država. Skučen je prostor u kojem može da deluje opozicija. To liči na kukanje stalno. Pa ne bi se složila da je kukanje. Nemamo prostor, to ne znači da opozicija treba da odustane. Nesumnjive su poruke birača, ja ne bežim od toga. Birači su rekli da su zabrinuti i imaju određeno nepoverenje. Imaju nepoverenje, ja mislim, i to je moje mišljenje, da negde građani ne žele da umesto Vučića dođe Vučić, da žele da im ponudimo
sistemsko rešenje vođenja države, da se više nikad ne ponovi da imamo uzurpaciju i izvršne i zakonodavne i sudske vlasti, da imamo slobodu medija, neka vrsta novog društvenog ugovora i opozicije građana. Ali građani su glasali za sistem. Ako možemo na početku uspostavimo neke norme, da se dogovorimo oko daljeg načina rasprave naše i dijaloga. Ove floskule omiljena opozicija koja je, pretpostavljam da koleginica koja je u ostavci, koliko sam razumeo, misli na Srpsku radikalnu stranku, to je već potrošeno. Znate, morate biti... A ta debata traje, gospodine Mirčiću. Koja je ovdje prava opozicija? Jeste li vi prava opozicija? Evo sad je gospodin Đukanović rekao da ste vi opozicija jedina u temi. Opozicija je svako onaj ko nije na vlasti. Nisam ja to rekao, nemojte molim za mene. Dobro. Po logici stvari, svako onaj ko nije na vlasti, ta je opozicija. Kako će i na koji način on prezentovati taj svoj opozicioni stav, to je sad pitanje strategije i taktike koju će koristiti pojedine poslaničke grupe, odnosno pojedine političke partije. Ali te priče koje već decenijama traju, da je Srpska radikalna stranka omiljena opozicija, dobro, a pri tome gubi se iz vida da su srpski radikali najviše proveli vremena u zatvoru. A kako razumeti vrlo mlaku kritiku izbora ministra financija u parlamentu od strane gospodina Šešelja, koji je više govorio o petoj koloniji u vladi i kritikovao određene ljude koji su navodno sumnjivi i govorio o Vučićevoj bezbednosti nego što je kritikovao ono o čemu se debatovalo u parlamentu. Mnogo su oštrije bile druge političke strane. Prvo, ne znamo dakle vama takav zaključak da je to bila blaga kritika. A šta je rekao gospodin Šešelj? Kažite. Rekao je da je veliki problem to što je dosadašnji ministar financija radio i čime se bavio. A više je kritikovao Vujovića nego novi izbor. Vujović je samo ime koje je obavljao do sada tu funkciju. Dobro. Da ne bi ponovo... Pa je li bila tema Vujović? Da ne bi ponovo pravili istu grešku. Jer od Dinkića na ovamo ponavlja se jedno te isto. Uvijek naknadno konstatujemo da je onaj koji je bio na toj istaknutoj funkciji, pogotovo kada je to bio Dinkić, a sada Vujović, da se desile neke malverzacije. Mi smo jasno ukazali na to. Rekao je, umalo nisam zaplakao na te silne njene pohvale. To je bila sva kritika na izbor gospodina Malog na mesto ministra. A čekajte, vi mislite da ćemo mi srpski radikali da gubimo vreme sa ličnosti Siniše Malog? A govorilo se da mi raspravljamo o tome šta je on radio na lokalnom nivou. Resora. Sve je to predočeno od strane Srpske radikalne stranke više puta, u više navrata, šta se radilo u Beogradu. I u gradskoj skupštini, i u predizbornoj kampanji, i više puta u parlamentu. Sada se diskutovalo o tome šta je potencijalna opasnost za Srbiju. Mi gledamo šta je to što treba da se uradi da bi se sprečilo. On je izrekao veoma krupnu tvrdnju da je predsednik Vučić u opasnosti. A da li postoje pouzdani dokazi o tome? Da li je to uznemiravanje javnosti ili je to nešto čime bi vlast trebalo da se bavi? Mi smo društvo, odnosno država u kojoj je već jedan predsjednik vlade platio glavu. Znate, jedan predsjednik vlade je ubijen. Ali mi smo čuli na danu policije da nikada više ne može biti državni funkcioner, konkretno je bilo reči o premijerki, biti u opasnosti. A ja se izvinjam, šta je trebalo da se čuje drugo? Radi se o tome što na osnovu tog jednog gorkog iskustva moramo ipak da budemo oprezni i moramo da ispredu stružnosti. Ali to nije tema za skupštinsko zasedanje ako ne postoje pouzdani dokazi. Ako postoje, to je za državni organ, zna se koje. A kad su srpski radikali govorili nešto da nisu imali dokaze? Recite, molim vas. A jeste li prosledili državnim organima te dokaze? Pa čekajte, a šta ima da se prosleđe ako kažete javno u parlamentu? Gde ima bolji način i gde ima bolje mesto nego u parlamentu da saopštite da realno preti opasnost Aleksandru Vučiću koji dalje, zahvaljujući i njegovoj funkciji i njegovoj političkoj partiji, je odlučujući faktor kada je u pitanju daljna sudbina Kosova i Metohije, odnosno kada je u pitanju sudbina Srbije. Ovo je zabrinuta omiljena opozicija, ispravit će se. Gledajte, kada bi bilo koji demokrata ili bilo koji drugi poslanik ili politički aktivista odležao robije koliko su srpski radikali pod režimom Slobodana Miloševića, onda bi ja prihvatio takvu jednu izlišnu raspravu koja ne vodi ničemu. Znate, biti omiljeni poslanik, odnosno opozicija, dobro, vi morate da imate saradnju. A vi nemate saradnju. Čekajte, mi nikakvu saradnju nemamo sa vlastima u Srbiji. Niti nikakav prećutan, da kažem, dogovor o nenapadanju ili o nekoj oštroj kritici.
Ma vi ste više u teorijama zavera. A ja vas pitam, to navode vaši vi kritičari. Dajete, vi više kao voditelj dajete na mašti, na volju nego što su to argumenti. Znate, ja vam... kaže, prećutni dogovor je da ne napadamo vlast. A mi najoštrije kritikujemo. Zašto vas gospođa Tripić zove... zašto vas ne svrstava u opoziciji? A gledajte koliko je to važno. Evo sad sam prolazio ulicom, kad sam dolazio kod vas u studiju, susrele me neki ljudi tu su susreli, čestitali mi na oštroj kritici koja je danas bila od strane srpskih radikala. Tako i ovome pridajem značaja. Zašto neko ima svoj kriterijum, sad ja treba o tome da raspravljam. Hvala vam, gospodine Đukanoviću. Ja bih želio prvo da odgovorim na nešto što smo ovdje čuli. Evo recimo, zašto oni ne mogu ništa da urade? Znate, ljudi nisu ni glupi i nemojte da mislite da ljudi ne pamte. Ko ne može Evo, recimo, ne mislim, govorimo za gospođu, vezano za gospođu Tripić. Znači, imali smo ovdje priču o tome kako niko ne želi da razgovara o nestalim bebama. Sad, pazite to. Ta inače priča je negdje od 2006. 7. ozbiljno pokrenuta. Nikad su u životu nisu setili da prime nikoga u parlamentu vezano za te ljude koji se bore inače da se dokaže da eventualno ima takvi slučajeva da je zaista nekog krao bebe, odnosno da je prodavao bebe. Prvi put su ti ljudi primljeni sad, u vreme ove vlasti u parlamentu. Prvi put su primljeni. A onda sad se naknadno setili da bi trebalo da se donese zakon. I onda se prosipa tako neka demagogija, a suštinski ništa nisu želeli da urade za te ljude u tom periodu kada su imali priliku da urade. Inače, mi sve što radimo u Skupštini radimo po poslovniku koji su oni doneli. Znači, to je poslovnik Demokratske stranke. Nikad ga nismo menjali, ostaje takav kakav jeste. Apsolutno se služimo sa onim što je njihova tekovina. Prema tome, ne znam sad da li oni tu svoju tekovinu sad žele sad im ne odgovara, pretpostavljam, zato što sada je neka druga vlast, ali to zaista nema nikakvog smisla. Njihovo skučeno vreme, što kažu, nije skučeno vreme zato što njima neko nešto ne dozvoljava, nego zato što oko glasova osvojili u parlamentu. Oni su odredili da imamo vreme, koliko možemo da govorimo, na osnovu toga koliko imate broja poslanika u Skupštini. Ja nisam kriv što njima narod ne daje poverenje. Prosto toliki su koliki su i šta da radimo. Ako mogu da se nadovežem na kolegu Đukanovića. Dakle, nije svrha političara da prima građane, iako su oni sveli svoju politiku na večitu kampanju za svoju stranku, nego da rešavate probleme građana. I nisam ja napadala vas za poslovnik, zato što niti za ono što predstavlja kršenje nekog poslovnika ili ne kršenje poslovnika, nego za konkretne primere kada se izrekne opomena nekome koji je samo digao ruku za kršenje poslovnika, kada na odboru ne date reč nekome koji je član odbora, to jeste veliki problem. To je opstrukcija, Martinović. To jeste opstrukcija rada parlamenta. Dakle, to što ste primili udruženje ljudi za problem nestalih beba je lepo. Ali je ovaj narod vas izabrao da rešavate njihove probleme. A što niste to radili tada? Mi imamo suštinski problem da se ova stranka polako odrođuje od svojih građana. Mi imamo potpuno ludilo... Šta radi stranka? Šta to znači? Nema veze. Dobro, okay. Ali u svakom slučaju ne rešava probleme one koje tište ljudi. Jer složit ćete se da kao i ja imate taj problem. Evo, govorim upravo o tome. Ako imamo problem konkretno sa tim nestalim bebama, da to krivično delo ne zastareva, zašto to ne uzmete u razmatranje? Ko kaže da neko ne razmatra to? Ne, niste uzeli razmatranje. Kada vam stavimo glasanje, nećete da... Policija ne radi to, mislim, o čemu pričate? Mora da se predvidi da krivično delo ne zastareva. Pa kako, ne razumijem? Znači, mora da se predvidi... Da se predvidi nešto što ne znamo još ni da li je postojalo. Ja se izvinjam, kako mislite da to radimo? Vi sad biste okrivili, pretpostavljam, sve ginekologije da to rade. Dakle, sledeći problem je što ima jako mnogo takvih predloga zakona koje daje opozicija vrlo dobronamerno. Neće ni da ih stave da se razmatraju u plenumu u parlamentu. Jeste vi gledali te predloge zakona? Naravno. Sve predloge zakona jeste gledali. Ne znam, dosta sve gledala. Pa nemojte da pričate. Verujte, jeste gledali kada lično Sirpiša se nešto. Gospođo Tripić, ste mogli omiljenoj opoziciji i vlasti. Gospođo Tripić, vi ste predsednica Demokratske stranke u ostavci. Potpredsednica, izvinite. U ostavci. Pa čekajte, koje je to filo Demokratske stranke? 2. juna imate izbore. Nekada je Demokratska stranka imala sve poluge vlasti, i predsednika, i premijera, i predsednicu Skupštine, vlast na lokalu. Šta se tu dogodilo i šta je osnovni razlog pada rejtinga stranke?
Pa Demokratska stranka nije nikada imala poluge vlasti, uvek je morala da bude u koaliciji, plaćala je dana koalicijama u kojima je bila. Što se tiče promene vlasti, promena vlasti je inače dobra u Srbiji i ja mislim da je dobra i za Demokratsku stranku. Problem je što je nakon gubitka izbora Demokratske stranke nastupila autokratska vlast Srpske napredne stranke. Znate, ono što moj utisak... A ima li kakve je odgovornosti do Demokratske stranke, naravno, ili su krivi koalicijani partneri vlasti? Samo da vam objasnim. Ne mislim ja da Demokratska stranka u datom trenutku nije bez razloga izgubila poverenje građana. I ja to nikad neću da negiram. Naravno da je izgubila poverenje građana. Problem je što je nakon gubitka poverenja od strane građana došla na vlast Srpska napredna stranka, gde smo imali uzurpaciju medija, uzurpaciju potpunog javnog života u Srbiji i mi nemamo mogućnost da ponudimo ideje za politike Demokratske stranke. Vi sada imate, kako da ga kažem, sada se i ginekološki pregledi obavljaju u prostorijama Srpske napredne stranke. Sada je sve privatizovano i vrši se u jednoj stranci. Da. Vi sada imate taj problem da su neke partije i neki ljudi u nekim partijama, nažalost, pokušavali da svoju partiju uvuku u državu. A mi sada imamo, živimo to da jedna stranka uvlači državu u svoju stranku. Da li što će se promeniti posle drugog? Gospođo Rić, ja se izvinjam. Imamo, za razliku od svih ostalih stranaka, to želim i vama u Srpskoj naprednoj stranci, a to mi imamo tri sjajna kandidata, odnosno troje sjajnih kandidata za predsjednike Demokratske stranke i ja verujem da ako god od njih da pobedi će odmah nakon 2. juna krenuti u razgovore i sa svim ostalima iz opozicije kako bi na najbolji način razumeli poruku birača na svim ovim izborima prethodnim, jer ja smatram da jesu birači u pravu i da na sledeći izbor izađemo spremni. Sami ste postavili pitanje koje je vaš omiljeni. Što znači to pitanje? Pa ja čitam po štampi da imamo i nekog omiljenog u Demokratskoj stranci. Da li ste zainteresovani ko će biti novi lider Demokratske stranke? Ne zanima. Pa dobro, bili su zainteresovani kad je bio Šutanovac, doveli su ga i naprednjaci su ga doveli na čelo Demokratske stranke. Kao je ova priča vezana za Srpsku radikalnu stranku. Samo da vam kažem, Šutanovac je izabran na neposrednim izborima. Znači ja sam u toj kampanji učestvovao, pa dobro, ja znam da je za vas nezamislivo da imate neposredni izbori i da trčite kampanju. Imamo i demokraciju kod jednih i kod drugih. Ideja oko toga, da li je tačno, postoji ta rasprava da putem različitih privilegija, ustupaka, većinu političkih stranaka iz opozicije, imate kontrolu nad njima. Imamo nešto drugo kažem. Što se tiče opozicijalnih stranaka, stvarno se ne zanima. Ni ko će gde da pobedi, ni ko će im biti rukovodstvo, to je njihova stvar i nek se oni bave time. Uopšte nas to ne zanima. Ali ovdje smo čuli... Vas ne zanima kada vas očekuju važna državna pitanja i Kosovo i promjena Ustava, pa to ne znači kako da ja, će biti to ne znači opozicije? Da bi mi trebalo da kadriramo po drugim strankama. Znate, to je njihova pravo. Da ste kadrirali nekim strankama. Nikad u životu. Ne pada nam na pamet da se time bavimo. Gledaj, tako ali svim... ovo moram da zaista odgovorim. Čuo sam nevjerojatne stvari kako je ovdje ima uzurpacija medija. Evo ja sam, gospođo Vičić, vi ste živi svjedok. Prvi put u životu u ovoj zgradi. Nikada nisam ušao u ovu zgradu. Na RTS-u ukupno sam puta bio dva puta od kada je došlo do promjene vlasti. Gospođa Tripić, kod vas čini se drugi put već. Da ne govorim o tome da mi za vreme njihove vlasti nismo mogli da privirimo ni na jedan Dobro, ali su predstavnici Srpske napredne stranke nismo mogli da privirimo bukvalno ni na jedan medij. Imali ste recimo Politiku kao dnevni list. Dva puta je u životu Tomislav Nikolić za 4 godine dao intervju za Politiku tada. Vučić jednom. Znači, Vučić jednom. Da ne pričamo o tome da su imali sad ovog što će da im otme izgleda stranku, koje drže apsolutno sve medije tako što reklame, ako im ne da, taj medij se ugasi, drže potpunu kontrolu, govorimo o gospodinu Đilasu. Apsolutni monopol na svim medijima je držao. Niste mogli nigde da kažete ništa. I sad oni vam pričaju o nekakvoj autokratiji. Pa to je zaista cirkus. To bi vam isto bilo kao kad bi Mengele vam govorio o humanitarnom pravu i kako bi trebalo da se leče leče bolesnici. Ako možemo samo da se vratimo na temu koja je veoma interesantna. Da se vratimo, nekada moćna Srpska radikalna stranka. Šta je uzrok njenog pada? Pa jeste, to je 2008. godina, to je bila prekretnica za Srpsku radikalnu stranku. Svi dobro znamo da je tu i tekako značajnu ulogu imao Boris Tadić i Miki Rakić u formiranju nove političke opcije koja je na račun mandata Srpske radikalne stranke postala parlamentarna stranka. I tu je potpuno sve jasno. Znate da jedan takav udar koji je bio unutar Srpske radikalne stranke teško da preživi bilo koja politička opcija. Mi smo preživjeli to, stali na noge, polako se ispravljamo. Ali ono što je... Ali izborni rezultat ne govori tako. U Beogradu niste prešli cenzus. Rezultat
gospodina Šešelja je takav da ispod 5% na predsjedničkim izborima, dakle, nasuprot nekada velike srpske radikalne stranke, nekad u vlasti, nekad vodeće opozicione, vi ste sada, da kažem, broj glasova je promenljiva kategorija, znate, od izbora do izbora menja se to, nekad više, nekad manje, sve je to promenljivo, sve je to relativno, ali je velik program ideja jedne političke partije, znate, ideja Srpske radikalne stranke je nešto što je neuništivo, što traje. Da li su te ideje koje vi plasirate u javnosti od Hrtkovaca do incidenata u Skupštini, da li su to ideje koje sada promenila su se vremena, kažu mnogi, koji sada donose političke poene? Vi previše dajete značaja nekim trenutnim događajima i pojavama, ali u suštini ideja Srpske radikalne stranke je ujedinjenje jednog naroda koji se zove srpski narod, različitih veroispovesti. Ako jedan narod i jedna politička partija nema ideju i ideologiju, to ne može da traje. Ideologiji Velike Srbije. Gledajte, ne može da traje. Pitam vas da li je to ideologija Velike Srbije. Da, sve je to u sklopu ideologije Srpske radikalne stranke. Znate, to što radi Srpska radikalna stranka, prioritetni zadatak je da dođemo do realizacije te ideje. Da li ćemo mi, ovozemaljski, to da doživimo, to ne znamo, ali će neka, jedna od generacija, ali treba tim generacijama ostaviti nešto da bi oni mogli da dođu do krajnjih cilja. Znate, mnogi... Mislite da politička ideja Velike Srbije ima u Srbiji, u današnjoj Srbiji, svoju budućnost? Pa kako nema? Pa to je ideja koja živi od Svetog Save. Znate, do dana današnjeg ta ideja živi, ta ideja će naživjeti i vas i mene. U granicama koje ste vi zacrtali. Pa da li će biti te granice ili će biti pomerene, to sad nije stvar, nije toliko uslovno rečeno bitno, ali je bitno da jedan narod ima želju, ima ideju da se ujedini, jer postoji Republika Srpska, jer postoji Srbija, jer postoji Crna Gora. Jednog dana doći će jedna generacija. Znate, ne mora da to da znači ako mi ne doživimo političari, pa onda to ne vredi da se borite za tu ideju. Ta ideja trajala je godina. Šta vi kažete, jesu ostvarive ovakve ideje i da li mislite da pred biračima Srpska radikalna stranka daje bilo šta novo u odnosu na vreme kada ste i vi bili član Srpske radikalne stranke? To bih ja razmišljao o Srpskoj radikalnoj stranci. To je njihovo pravo da zastupaju šta god žele. Pa zato što možda Srpska napredna stranka po mnogima prećutno gleda i odobrava incidente koje nanose, kažu, štetu Srbiji, ali ko ima korist? Ja da vas pitam, zaista vi meni niste jasni. Šta vi hoćete? Da mi menjamo nečiji program? Pa to je njihovo pravo, izlaze s tim pred birače, pa birači ocenjuju. Ne mislite valjda da će Srpska napredna stranka se baviti drugim strankama i da im piše programe? Mislim, to je stvarno potpuno pamet. A izvinite, molim vas, je možete da samo objasnite to, šta to Srpska radikalna stranka čini na štetu Srbije? Gospođa Tripić postavlja pitanje koje deo opozicije postavlja, a to je... Ne, ono što sam prvo htela da kažem je da je Srpska radikalna stranka svela sebe na društveni incident. Što se tiče tih granica, mislim da ih je Aleksandar Vučić definisao, čak ne gospodin Šešelj. Ali ja mislim da možete da utičete. Možete, jer nas Šešelj, dok god bude sedao u parlamentu, čini nedostojnim taj parlament. Znate šta, nedostojno je... A kako vi uopšte možete vodeći ovu emisiju da prejudicirate nešto što bi na kraju krajeva trebalo da nanese neke posljedice Srpskoj radikalnoj stranci? Prvo, vaša kuća i vi lično jako retko zovete Srpske radikale. Drugo, trudite se iz petnih žila da koliko toliko dodatno iskompromitujete sve ono što radi Srpska radikalna stranka, pogotovo Vojislav Šešelj. Pitanje koje je pokrenuto u parlamentu. Samo polako. Ja to nisam spomenula. I sada, ja treba da vodim polemiku kao potpredsjednik Srpske radikalne stranke s nekim koji u ostavci, gde ne znam ni kojoj struji u demokratskoj stranci pripada, gde je to jedna organizacija koja je piramidalnog oblika, osnovo je kriminalac kakav je Zoran Đinđić za skupljanje para, a ne za bavljanje politikom. I sad ja treba da trošim dragoceno vreme koje sam dobio na radio televiziji Srbije, zahvaljujući nekoj dobroj volji vas ili uredništva. Ne pada mi na pamet. Vi ste došli u debatu sa gostima. Ne pada mi na pamet da gubim vreme. Suština je sledeća. Ni jedan srpski radikal nije ništa uradio na štetu Srbije. Ni jednog trenutka. Samo da vam kažem, mi smo ponosni za sve ono što smo do sada radili. Srpska radikalna stranka je najponosnija što je svoj doprinos dala, bez obzira koliki je on i kako ga je neko gledao, za formiranje i stvaranje Republike Srpske. To je suštinski nacionalna država srpskog naroda
formirana, stvorena u 20. veku. Ima li nešto uzvišenije nego to? Naravno, razočarani smo s druge strane, što naši maksimalni ciljevi nisu ispunjeni, a to je Republika Srpska Krajina. Ali neka ostaće u istorijskom pamćenju, sećanju, doći će generacija koja će to da ostvari. Gospodine Đukanoviću, da li je vlast na dobitku kada je opozicija slaba? Pa pravom kažem, blago svakoj vlasti svakom opozicijom, najiskrenije. Dok su oni ovakvi... A građanima Srbije, da li je blago ako ne postoji kritička reč i debata? Gde ne postoji kritička reč? Jer ovde ne postoji. Pogledajte šta smo sve čuli večeras. Pogledajte u Skupštini šta čujemo svaki dan. Dobro. Pa kao gde ne postoji kritička reč. Pogledajte, uzmite štampu pa pročitajte. Koju štampu? Evo, hoćemo da brojimo. Hoćemo, evo, Blic, Danas, Politika, ako hoćete, čak u vaše vreme niste... Govorite o tiražima, govorite odmah o tiražima. Blic ima mali tiraž. Danas ima mali tiraž. Danas ima mali tiraž. Pa izvinite, to sad pitajte čitaoce što neće da kupuju to. Dobro. Prema tome ne razumem. Gde imate sem jedne jedine novine, govorimo o Informeru, koje, ajde da kažemo, potpuno na strani vlasti, ove ostale su apsolutno sve kritički i na vašoj su strani, da ne govorimo o televizijama. Znači, nemojmo, molim vas, sada tu dolazi da imate jednu televiziju koja, da kažemo, potpuno strani vlasti, ove apsolutno su sve nekako na vašoj strani, čak i u ovoj emisiji ovde na RTS-u, apsolutno vi dominirate. Televizije na nacionalnoj frekvenciji, hvala vam na tome, ali televizije sa nacionalnom frekvencijom, ja bih vas zaista, koje postoje televizije sa nacionalnom frekvencijom? Ja bih vas samo zaista zamolio, kritička reč ne da postoji, nego, znate, u kojoj vi to zemlji imate da svaki dan slušate kako je neko diktator, a da... To se tako slobodno piše i govori. Gde to je? Gde se to piše i govori? Gde to čuje građanin u Srbiji? Pa svaki dan imate gde god hoćete. Gde god hoćete. Od društvenih mreža. Na Čirilici, na Happy-u. Gde imate? Da li imate ovde? Da li imate na studiju B? Izvinite, u vaše vreme, gde ko smeo A da kaže? Gde ko smeo A da kaže, dobije otkaz kao urednik? Koliko je Aleksandar Vučić gostovao na Utisku nedelje? Koliko je gostovao tamo? Gostovan, gospođe, na Utisku... Jeste imali političke emisije onolike, sad nemamo više ni jednu političku emisiju. Izvinite, koliko puta ste ovdje na RTS-u bili? Koliko ste puta bili na radio televiziji Srbije? Mi u vaše vreme nismo mogli, iako smo svi plaćali. Na studiju B koju ste tada držali, kao gradskoj televiziji koju sam ja plaćao iz svog džepa, nikada niko od naših nije gostovao. Nikada niko. I vi pričate o cenzuri. I vi pričate o nekakvoj diktaturi, nemojte molim vas. Znači, to je zaista problematično. Zašto je došlo do krize na desnici, ako delite to mišljenje? Evo, u čemu je kriza? Kriza je u tome što u jednom trenutku u Srbiji je na sceni scenario iz Crne Gore. Scenario iz Crne Gore se sastoji u sledećem. U trenutku kada su procenili strani faktori pre svega, da u Crnoj Gori postoji mogućnost da Milo Đukanović sa DPS-om objedini i zelenaše, i bjelaše, i leve, i desne, i partizane, i četnike, oni su se odlučili da formiraju takvu jedan konglomerat koji će obuhvatati sve moguće političke opcije. Tog trenutka kada se DPS preorijentisao da objedini sve te političke opcije na nivou Crne Gore, nestao je Liberalni savez Crne Gore. Sjetite se samo. Taj recept je primenjen i ovde kada je formiran DOS. Međutim, u DOS-u to nije bilo uspešno iz prostog razloga što su pojedine članice DOS-a htjele da iskoriste taj trenutak da one lično kao političke partije ojačaju. I onda se neko dosjetio da formira Srpsku naprednu stranku koja će objediniti sve moguće političke opcije. I vi imate u Srpskoj naprednoj stranci faktički sublimirano sve političke opcije koje su delovale i pojedince koji su delovali na političkoj sceni Srbije. Vi imate recimo one koji su osnivali pre svega, osnivači bili Srpske napredne stranke, to su iz redova Srpske radikalne stranke. I oni su ljudi duboko bili ubeđeni da Tomislav Nikolić nikad neće napustiti program i ideologiju Srpske radikalne stranke. Malo će je prilagoditi evropskom faktoru, ali će uglavnom ostati u tim nacionalnim okvirima. A onda imate u kasnijem periodu, ne tako dugo, u dugom periodu gdje su se pridružili i oni koji su bili u Demokratskoj stranci, oni koji su bili u G17, oni koji su u Pokretu socijalista, i to je napravljen jedan koncept kako bi i na koji način da se što više razjedini opozicija, da se ta ideja ili podela oko nacionalnog ili internacionalnog levičara ili desničara potpuno obezvredi. Ona je toliko izbledela da je jednostavno ne vredi sve moguće opcije. Sve političke karakteristike sada poprima i ima taj konglomerat koji se zove Srpska napredna stranka. Oni imaju ideologiju koja je bila karakteristična recimo za Demokratsku stranku i njene koalicione partnera, to je da Evropa nema alternativu.
Ali recimo gospodin Đukanović je protiv evropskog puta, sličniji je vama jedan deo srpske napredne stranke. Vi govorite upravo ono o čemu vam ja objašnjavam. Znate, postoje pojedinci koji su i dalje ostali verni osnovnoj ideji, izvornoj ideji kojoj su pripadali. Dobro. Ali ne možete to da sad kažete, da generalizujete, da kažete srpska napredna stranka je takva. E kako razumeti taj fenomen tih ujedinjenih različitih? Srpska napredna stranka je pre svega moderna stranka koja shvata da u Srbiji morate da radite na ujedinjenju. Mi smo jedno duboko podeljeno društvo, nažalost. Još uvek se delimo na partizane i četnike, što je i dalje besmisleno. Još se delimo na komuniste i na monarhiste i tako dalje. Mi smo shvatili jednostavno da je nemoguće u takvom društvu potpuno ideološki zastupati jednu stranu, jer ćete napraviti ti građanski sukob. To je potpuno sumanuto. Vi morate da ujedinite, morate da ujedinite Srbiju. I one koji su protiv Evropske unije, i one koji su za Evropsku uniju, i one koji ne znam, navijaju za Zvezdu, i one koji navijaju za Partizan. Jednostavno morate da radite na ujedinjenju zemlje. Samo tako možete idete napred. Razjedinjena Srbija nikom ne odgovara. I mi radimo na tome i to su ljudi negde prepoznali. I želimo da se malo tih naših podela, da to malo batalimo, a da probamo da gledamo napred. Jer samo tako snažna i jedinstvena Srbija može da ide napred. To je Orban uspeo da uradi u Mađarskoj, to je uspeo Putin da uradi u Ruskoj federaciji i ne vidim zašto je loše tim zemljama. Putin je uspeo i Belu i Crvenu Rusiju da ujedini, fantastično mu naravno zemlja ide, prema tome ne vidim šta je u tome loše. I mi naravno ne želimo da ističemo da smo, ne znam, ravnogorci ili smo komunisti, ne, mi smo pre svega želimo da građanima Srbije podarimo jednu ideju, a to je snažna, jaka, ekonomski stabilna Srbija koja gleda u budućnost i koja naravno želi da naravno zemlja bude što snažnija. Činjenica je da Srpska napredna stranka ima ogromnu podršku birača, ali međusobne razlike. Vi ste slični gospodinu Mirčiću po stavovima nego Zorani Mihajlović, koji često kritikujete. Pričali smo malo prvo o nezadovoljstvu kao građana. Prvo, ovdje uopšte ne izlazi mali broj građana na izbori. Ovdje izlazi prilično veliki broj građana na izbori. Vi kad pogledate, to je 60% po biračkom spisku koji objektivno nije takav, zato što imate ogroman broj ljudi koji živi u inostranstvu, nije se odjavio odavde, imate ljude koji su sa Kosova i Metohije duplo upisani da ne biste se odricali tih opština. Tako. Znači, vi kad realno pogledate, to je 65, pa možda čak i 70% izlaznosti realne. To je ogromna podrška koju Srpska napredna stranka ima. Dobro. Ogromna podrška. To je ozbiljna tema što je gospodin Đukanović pokrenuo. Srpska napredna stranka, ovo kako je on definisao oko ujedinjenja, dao je u stvari definiciju kako se organizuje interesna grupa. I to je jako opasno za budućnost naše države. Zato što mi imamo onda jednu potpunu neizvesnost. Da li smo mi na evropskom putu? Da li je nama evropski put orijentir za našu državu ili nije? Jer verujte mi, znači ja želim da znam kakva će Srbija da bude za moju decu? Izvinite, u narednih 10 godina. Najmanje 35% ljudi u Srbiji protiv Evropske unije. Ja se izvinjam, šta ćete da radite sa njima? Država mora da bude pouzdan partner svojih građana. Ona mora da bude oslonac. Mi moramo da imamo izvesnost šta nas očekuje u budućoj agendi ove države na putu, ja se nadam, evropskih integracija. Sa ovakvim izjavama vi šaljete direktnu poruku. Mi smo se okupili da bi bili vlast, a ne da bi ova država bila stabilna na izborima. I takve su bile kritike i vašoj strani. Zato ne mogu ništa da urade na izborima, jer oni ne razumeju to. Ideološki demokratska stranka od osnivanja, kada pogledate osnivački akt i pismo o namerama za osnivanje demokratske stranke, zato i ne mogu ništa da urade na izborima, gospođo Jovićević, zato što ne razumeju to. Izvinite, šta hoćete, imate najmanje 30 i nešto posto ljudi u Srbiji, ako ne i više, koji su ekstremno čak protiv Evropske unije. Šta ćete da radite s njima? Da budu na margini društva? Pa to rade samo neodgovorni ljudi. Vi morate prosto da objedinite, vi nazivate to interesnom grupom. Ne, interesna grupa ste bili vi, sad ste se rasturili oko interesa. Jer je svaki feudalac želeo u vašoj partiji da ima što veći feud. A mi to ne radimo. Zato imamo, mi to ne radimo. Mi imamo naravno ljudi koji čak i unutar same stranke ideološki drugačije misle. Ja ne mislim isto sigurno kao gospođa Mihajlović i mnogo čemu se ne slažem. Ali znate, negdje imate jednu ideju vodilju, to što jača i snažnija Srbija, ekonomski gledate. Da, mi smo na evropskom putu. Da li sam ja lično euroskeptik? Jesam. Da li bih, evo, hoćete vam pošteno kažem pred cijelim auditorijom, lično bih glasao protiv ulaska u Evropsku uniju, ali ja objektivno ne mogu da budem toliko neodgovorna ličnost, zašto nemam šta drugo da ponudim. I zato što ne možete da obmanjujete ljude, znači to je naš jedini trenutno put, zato što nemate alternativu. Ako ima, ajte da vi da razmotrimo, ali ne postoji trenutno. I zato moramo da vodimo računa. Samo da se nadovežemo, samo ovo je mnogo važno. Ako je ovo jedna ozbiljna priča, onda je Srpska napredna stranka pokušala realno, iskreno govoreći, da pomiri samo navijače Partizana i Crvene zvezde. I okoliko se sećam, Toma Nikolić je navijao za Partizana, Vučić navija za Zvezdu. Ni to nije uspjelo. I njih dvojica su se razišli. Nacionalno pomirenje je izvršeno ranije, ali je suština u sljedećem. Srpska napredna stranka po svojoj politici
po ideologiji, po ciljima je kontinuitet, nastavak ideologije i traženje ciljeva koje je tražila, za kojim je tragala Demokratska stranka, G17. I sve te političke partije i političke opcije čiji su pojedinci sad našli utočište kod Srpske napredne stranke. To je jedna od teza da naprednjaci rade sve ono što i vi kažete, ali vi biste brže, vi biste to bolje od njih radili. Ma radimo odgovorniji o tome. Naprednjaci su politiku Demokratske stranke sveli na parole. I čak i kada bi te parole sprovodili u delo, ja bi to pozdravila. Ali vi imate problem, ovo što je on rekao, to ujedinjenje. Ja vas ponovo vraćam na to. Nije to samo na nivou Evropske unije. Vi kada pogledate, šalju se diametralno suprotne poruke. Znači, pošalje se poruka jedna, hajde da štedimo, pa se povećaju svi živi porezi, smanje se plate i penzije. Ali se u isto vreme, sav taj novac koji se uštedi, sipa u ta javna preduzeća, sipa u ove lokalne samouprave, pa je tužni fiskalni savet stalno piše o tome, ali naravno ne ilazi na razumevanje nikoga iz vlasti. Hvala vam. Nastavit ćemo za nekoliko minuta. Hvala. Dobrodošli natrag. Gospodine Mirčiću, da li su Srbiji, opoziciji i partijama potrebni novi ljudi? Kažu, svi ljudi sad koji su u opoziciji i u vlasti, to su uglavnom oni koji su i nekada participirali u vlasti na raznim nivoima. To manje više u većini političkih partija pojavljaju se novi ljudi, nova lica. I kao lideri, poslanici, i kao aktivisti, i kao funkcioneri u političkim partijama. E sad, ako se misli na nove ljude, nove ideje, onda je to nešto što je još jedna od nizu podvala. Neki kažu i nove stranke. Da, to je... Jer su sadašnje opozicione stranke doživele poraz i od njih su neorganizovani pokreti postigli bolji izborni rezultat. Da, tu imate eksperimente, recimo, kao što je ova udruženje građana Dosta je bilo. Oni su jedan od pokušaja da se jednostavno obezvredi ta politička aktivnost kroz političke partije, nego da se to prepusti grupi građana. Znate, čak i sad imate jednu od opcija koja se zagovara, pa nema veze što političke partije učestvuju na izborima. Kada se formira vlada, onda treba birati najbolje. Nema veze što nisu u političkim partijama, nema veze što politički nisu angažovana, ali su najbolji i oni će odlučivati. I kako oni odluče, tako će sprovoditi političke partije, što nigde nema u svetu. Moramo priznati da to nema nigde u svetu. U svakom slučaju, Srpska radikalna stranka ima nova lica. Vidite, u parlamentu se pojavljuju i Aleksandar Šešelj, i Miljan Damjanović, i odranije Nemanja Šarović. To su mlađe generacije koje u svakom slučaju traže i našli su svoje mjesto u Srpskoj radikalnoj stranci. Gospođo Tripić, govori se o ujedinjenju opozicije i onog časa kad se opozicija ujedini, nasuprot svim sukobima, interesima različitim i tako dalje. Govori se da je to trenutak kada će u Srbiji doći do nekih promjena u smislu vlasti. Da li je to suviše jednostavno rešenje? Da li je ujedinjenje jedina stvar i da li je ono uopšte realno? Ono što je problem, i to moram da priznam da mediji insistiraju na tome, a to je bavljanje procesom razgovora u opoziciji. Ono što građani nesumnjivo su po meni poslali poruku, to je da hoće konkretnu ponudu opozicije. Ne žele opoziciju koja će se ponašati isto kao Aleksandar Vučić. Dakle, opozicija mora da razgovara i mora da se dogovori, ali to nije dovoljno. Ja lično mislim, to vam kažem da je to zaista moje mišljenje, da mi moramo da definišemo, da bi uspostavili poverenje sa biračima koje jeste poljuljano, i ja ne bežim od toga. Znači, neka vrsta društvenog ugovora između opozicije i birača koji su nezadovoljni vlašću Aleksandra Vučića. Mi moramo da garantujemo da više nikada država neće zavisiti od karaktera ličnosti prvog čoveka. Da li je Srpska napredna stranka nešto naučila iz slučaja Demokratske stranke i ostalih opozicionih stranaka koje su doživele neuspeh? Da, veoma smo to naučili. I ne daj Bože da ikad budemo što su oni. Znate, malo pre slušamo priču o fiskalnom savetu. Kako je to, ne slušamo fiskalni savet. Oni, ja ne znam da su ljudima kancelariju dali da radi. Nikad u životu nisu uvažili ništa od fiskalnog saveta. Mi uvažavamo čak fiskalni savet nas. Znate kako oni koriste izveštaj fiskalnog saveta? Ono što im odgovara za kritiku, to stalno lansiraju. A tamo gde nas fiskalni savet pohvali, to neće nikada ni jednu reč da kažu o tome. Njima je fiskalni savjet zamerao, ali apsolutno sve. Znači, mi smo imali tada ljudi minus 4% rast društvenog proizvoda. Znači, mi smo imali jednu katastrofu od ekonomije. I danas kada neko je u plusu,
I kada neko te iste plati penzije za koje vi kažete malo se spuštaju, podižu, pa ne, ti penzioneri su shvatili na kraju krajeva to i dali nama poverenje, čak i u toj situaciji kada smo bili prinuđeni da to uradimo, a vi ste nam ostavili 61% penzionera sa ispod 25.000 dinara penzijom. To zaboravljate da kažete. E vidite, mi tim penzionerima isplaćujemo penzije iz budžeta, iz realnih izvora, iz onoga što zaradimo. Oni su se zaduživali. Oni su uzimali kredite da ljudima isplate penzije. To je ta ključna razlika kod nas radi privreda. Da li je ona dovoljno? Nije. Moramo još više da radimo na tome. Dolaze fabrike, neko se zapošljava, prima neku platu. Oni čak ne umiju ni to da cene i zato gube, zato što ne želi i ono što je dobro da nekada pohvale. Ja razumem, pazite, ja razumem zaista da su oni rekli, evo recimo Beograd na vodi, to stalno kritiku, Vučić ovo ti ne valja, mi bismo to drugačije. Ne, nego idu sa pričom, mi ćemo da srušimo Beograd na vodi. Pa ko je normalno onda će da glasa za to? Dobro. Evo samo, ako mogu ja da vam kažem? Gospodine Đukanović, vezano je za fiskalni savjet. Dakle, fiskalni savjet da budem, je savjet da mi odam. Ja bih lično, molim vas, on da završi. Ima, stavove ja iste kao lično, ne morate mi potpustiti. Se samo da objasnimo oko saveta. Samo ako mogu da završim. Pristojno je da objasni šta je suština saveta. Objasnite, gospodine, samo trenutak strpljenja. Dakle, ja evo najiskrenije vam kažem, ja bih pohvalila bilo koji dobar potez ove vlasti. I uopšte ne bi imala problem sa tim. Ono što je suštinska razlika je kako mi vidimo svrhu ove države. Ako mi smo druga, odmah posle Turske države u Evropi po nejednakosti svojih građana, ako imamo 30% dece na pragu siromaštva, a 7% živi u apsolutnom siromaštvu, ako nam se dete obesi zbog bede, ako su nam poniženi radnici da rade sa pelenama, onda je to problem. Ako su investicije na istorijskom minimumu, onda je to problem. Ako se ispostavi da država kad smanji plate i penzije, samo građani štede u ovoj državi jer i dalje se finansiraju dugovi javnih preduzeća, to je problem. Ova vlast napravi neki rezultat, verujte mi, odgovorni smo prema ovoj državi i pohvalit ćemo takav potez. Samo to čekamo. Zaista molim, setite se radnika, ja se izvinjam. Radnika, mislim da je... Evo, ako može, gospodine Đukanović, čovjek samo dobijati. Čovjek je u vaše vreme, znači u 2012. godine, došao čovjek da se zapali. I onda kad ga je policija sprečila da se zapali... Tako tragične događaje. Sad, pa ne, i vi, gospodine Grifić, i vi, u njihovo vreme su radnici sekli prst. Zakucavali se za ekser, vezali se lancima za mostovi. Sad oni vam pričaju o društvenoj nejednakosti, pa da li je ovo normalno? Znači? Gledajte, suština je u sledećem. Znači, mora doći do ovakve žučne rasprave između onih koji su u potpunosti isti. Suština svega što radi Srpska napredna stranka je i dalje, mi srpski radikali tvrdimo, u nastavku, u kontinuitetu onoga što je radila Demokratska stranka. To nema s tim što mora da se prizna da je zaustavljen taj sunovrat kada je u pitanju deficit, kada je u pitanju dugovanje. To je zaustavljeno. Zaustavljeno je način tako što se od penzionera uzelo svoj zaposlenik i to je napravljen jedan presedan. E sad gledajte, šta je kod Srpske radikalne stranke različito? Mi smo odmah na početku rekli, pre svega, kada je u pitanju parlament, moramo menjati poslovnik. Jeste li vi nešto naučili iz vašeg pada rejtinga i neuspeha? Naravno, svako iskustvo. Šta ste naučili? Pa evo, naučili smo. Mi smo svesni jedne činjenice, da je velik broj naših simpatizera, naših glasača usisala Srpska napredna stranka. I dalje, sa pričom da su oni nacionalno, jednim delom nacionalno i da drže po znakom pitanja ulazak u Evropsku uniju. I to provejava kroz sve njihove Dobro, političke nastupe. Da li je sadašnjoj Srpskoj radikalnoj stranci potrebna neka promjena? Gledajte, ne možemo mi to preko noći. Tako što ćemo Hvala da kažemo, vam. Evo mi smo sigurni da će ljudi da prozru to da je prevara. Ali možemo objašnjavanjem u kakvoj Hvala situaciji vam. Srbiji. Hvala vam lepo, kraj emisije. Hvala. Hvala i vam na gledanju i laku noć.